I dobrodošli ponovo ljudi na mom kanalu. Danas ćemo da snimamo Minecraft preživljavanje drugu epizodu. Sjećate se kad smo ja i moj prijatelj Teo Petković ovo sve napravili, pa ćemo da snimamo sad malo mi. Evo koliko drva imam. Dobro, ne treba da skupljam drva. Malo ćemo kopat. Ne. Moram si uzeti ovo i napraviti si. Ne znam kako se sad zove, nisam siguran. Vidjet ćemo. Ovo kako se već zove. Moram da imam pšenice. Evo ovako ovdje. Ovako. Da ovo sklonimo. Biće malo dosadno jer nemam pojma šta da radim. Bez veze. Pišite na komentarima kako vam je najbolja igrica koju vam ja snimam. Da više snimam. Ne znam stvarno koja vam je najbolja. Ja ne znam šta da radim. Daj. A nećemo sad to. Vrati ovo kako je bilo. Malo opet, malo bloka, nema veze. Ne znam zašto. Lako je, nema veze. Malo ćemo kopat. Evo, moram si naći malo ugljena. Ne znam s čime da kopam. Pa ću smačati dok ne dođe kamen. Oprostite zbog ovoga kako vam se ako tiho govorim i ne mogu glasnije. Hoćeš i kad dođe do kamena. Evo kamena ljudi. Evo kamena. Onda sad ovo. Pa opet ovo jebote, šta je ovo? Evo ga, sad je normalno. Sad neće ništa pada. Ovo će biti neka kratka epizoda. Samo tren. Eto. Nešto mi se spao mi je mobitel, samo tren. Čekaj, evo ga. Zašto neće? Evo ga. Oprostite stvarno ako vam je dosadno jer nemam pojma šta da snimam. Možda ću početi snimati Agario, nisam siguran. Head soccer ću naravno i nas staviti. Vi vjerojatno ne vidite, ja vidim. Evo metal. To. Nisam ga vidio. Taman mi treba metal. To. Čekaj. Nije ovo metala, sam je pričinilo što da metal. Eto ga. Snimamo ljudi već 5 minuta.
Ček, ovako. Se može, eto ga. Da ovo makne. Možda ćemo ovdje raditi. Znači ovo. Možda. Eto to. Uzet ćemo ovo. Ne treba mi mačicu. Ne znam šta da govorim, pa ću ovako malo tiho. Jedan. Ne. Jezri. Ovo. Tako. Malo skupimo ovog. Tu ništa. Ne. Tu jedno. Tu ništa. Ništa da. Stvarno nema. Tri. Četiri. Četiri. Eto, to je dosta. Ne dam se sad počesti ovako. Ne volim po noći raditi, pa ćemo ići zaspat. To naravno. Pazi rupa tu, tako. Ovo nemojte, nemojte misliti da smo mi na ovo kreativ. Nešto sam ja to namislio da ima metal, jer stvarno nisam ni skonto, stvarno. Ček. Tako. To, šta mi treba? Treba mi to i to. Tako. Uzmemo ovo. Tako. 1, 2, 3, 4, 5. Ostane mi još malo. Tako. Ma ne. Tako. Sad ovako. I eto ga. I to je bilo to za ovu epizodu. Čujemo se u sljedećoj. Ćao!